Neobična priredba povodom dana osnovne škole Miloš Obrenović u sali muzičke škole Petar Ilić. Sa nama je direktor ove škole, magistar Ivan Zlatković. Najpre, u ime svih sugrađana i u ime televizije, srećan vam dan škole. Hvala vam, hvala vam. Evo, ovo je prilika, ovo je nekako kruna svega ono što smo radili ovih dana. Reč je o Miloševim danima, počeli smo sa odličnom izložbom Likovna odiseja na kojoj su učestvovali učenici naše škole u Maloj galeriji u Jadranskoj. Imali smo sportske aktivnosti, odlično predavanje za nastavnike umetnosti crkvenoj u našem kraju. I evo, ovo kažem, ovo je sada kruna u tom smislu što je opet to nekako osobeno tematski zanimljivo. Reč je o muzičkoj bajci Aleksandra Sedlara, Putovanje Mesečeve kći, tako da je mnogo učesnika, mnogo truda je zaista uloženo i to je na neki način opet pokušaj da se eto kroz geografiju, kroz muziku spoje apsolutno svetovi. Dosta učenika, vidimo da su maskirani, i dosta je učesnika. Jeste, dosta je učesnika. Svake godine eto pokušavamo da to bude dosta učesnika i čini mi se da svake godine imamo tu potrebu da opet ponovimo priredbu, jer su javnosti zainteresovani, roditelji zainteresovani. Suština jeste u tome da su se nastavnici i učenici zaista trudili da to sve bude jako atraktivno i zanimljivo. Dan je škole, prilika je da se osvrnemo na period između dva dana škole. Da, pa ima dosta lepih rezultata. Čini mi se možda i nikad više da su se učenici i nastavnici uključivali u takmičenja. Mi smo uvek na takmičenjima, ali ovog puta smo uvek imali predstavnike ove godine, tako da eto to je recimo nešto što je specifično, tako da se nadam da eto to je neki kao važan, značajan pomak. U tom smislu to treba zaista pozdraviti i zahvaliti se učenicima i nastavnicima na mnogim literarnim likovnim konkursima, bili smo prisutni, osvajali nagrade i ja to govorim u ime cele škole, tako da sam ja sam ponosan na sve njih. Koliko učenika ima škola, a koliko nastavnika brine o njihovom vaspitanju i obrazovanju? Da, taj deo varira, 299, 300 učenika je, nas je oko 45 do 50 ukupno u celom kolektivu, tako da u principu i taj deo uvek na neki način varira, ali u suštini eto to je nekakva brojka koja je u osnovnoj školi Miloš Obrenović. Želim vam puno uspeha i nadalje.